Malo moja mačkišice, napokon su napravili ovaj metro u Beogradu, kako ti se čini ovaj prevoz? Odlično, baš mi se sviđa, baš volim što ovako smo proveli ovaj dan. Sviđa ti se ovako što ide pod zemljom, brzo, kad pada kiš, sve super, suvo. Da, sviđa mi se, mnogo mi se sviđa što sam do Avale čak na pratnom metru. Ma da, evo sad stižemo već na Papazovac. Ovaj kuću u Smederevu i to veoma brzo ide, 300.000 km na sat, znaš? Da, samo mnogo se ovo ljulja, treba nekako da ne znam. Da, malo smo brži, svetlost imamo, svetlost tamo je, pitanje da će ikada dođu do nas, ali tako to da radim. A ljuljanje malo smeta, ja? Da, će vam malo da basketove da spratim? Meni se sviđa ljuljaška metro da bude. Treba bi ljudi više da se ljulja, ne da budu tužni. Ono tamo autoput, sve. Idemo ka Smederevu. To je ovaj koridor 10.